Gospodine Pavloviću, evo posle novogodišnjih i božićnih praznika ulazimo u drugu godinu. Drugo polugođe još nije zvanično počelo, bit će posle ovog kraćeg zimskog raspusta koji sledi. Ajmo da kažemo kakvo je sada stanje kod prosvetara. Vi u vašim namerama i nastojanjima niste još uvek istrajali do kraja, niste ostvarili ono za što se zalažete, ali ne odustajete, pretpostavljam. Onako sada u nekom mirnom tempu, da li će doći do nekih promjena u ovom polugođu? Pa u ovom polugođu, što se tiče sindikata, aktivnosti traju non stop. Međutim, javnost obično vidi onu aktivnost koja se zove štrajk. Ona je najupečatljivija i najviše se vidi. Međutim, počeli su pregovori, znači, za potpisivanje novog kolektivnog ugovora koji treba za otprilike 2-2,5 meseca da prestane njegovo važenje. Pregovaranje, znači, se vrši na nivou sva četiri reprezentativna sindikata, ali klasika kao i uvek do sada, vlada, odnosno ministarstvo i vlada zatežu, odugovlače pregovore. Sindikati uglavnom nemaju neke posebne nove zahteve. Prethodni kolektivni ugovor, doduše još uvek važeći, je kolektivni ugovor koji ovako je dosta dobar i povoljan za nas. Jedna velika stvar koja je, znači, ugrađena u taj kolektivni ugovor je ono čuveno bodovanje tehnoloških viškova i formiranje komisija pri školskim upravama i ministarstvu koje prate raspoređivanje tehnoloških viškova. Tako da je to velika tekovina ovog prethodnog kolektivnog ugovora. Međutim, ovako čuju se glasovi, glavom vrti malo vlada, aktiv direktora Republike Srbije, mislim na direktore škola, kojima se to mnogo ne sviđa, pa i određenim političkim strukturama, i pokušavaju sada da malo umrtve to pregovaranje, znači oko kolektivnog ugovora, i pojavljuju se takvi predlozi, malo u novinama, malo u pregovorima, pa zašto mora po spisku tehnoloških viškova, pa zašto direktor nema pravo da izabere bilo koga sa spiska i bilo odakle, i tako dalje, do onih radikalnih da kakvi spiskovi tehnoloških viškova, svi na biro, pa konkurs, pa direktor koga izabere. Što je vrlo nekorektno, jer pazite, to bi bilo samo za prosvetu. To ni u jednoj drugoj strukturi ne postoji. I samo u prosveti nastavnici pre svega, znači oni koji rade u višim razredima, svake godine dobijamo mi rešenja, znači od prvog razreda do zaključno sa osmim i u srednjoj školi. I u tom rešenju piše šta imate od zaduženja. A ako nemate zaduženja, normu, vi primate manju platu, vi ste tehnološki višak. Lekar ili bilo koji činovnik u opštini ili radi ili ne radi. Ako je već primljen na to radno mesto, znači ima posao i radit će u buduće. Kod nas nije, specifična je situacija i baš zbog toga vi imate, na primjer, seoske škole kao što su Strelac, Vođe, Zvonce, gde malte ne za 2 do 3 godine se komplet promene ljudi. Znači, dobio časove ovamo, pa je tehnološki višak, pa nema, pa sad ode kod njih na neku zamjenicu za godinu dana i tako. Kada bi se svake godine raspisivali konkursi, pa ljudi ne bi stekli radni staž za penziju ni za 50 godina rada, kamoli za 40 godina. Tako da je to velika tekovina, ali vidite, ovaj generalno, taj novi kapitalizam koji ulazi u sve pore društvene, pa i u prosvetu. Recimo, jedna od manipulacija je novih stvari koju ministar gura je plaćanje prema učinku, otprilike tako bi trebalo se zove. Ja razumem da neku tigru danas može da mu se meri učinak da pravi 100 guma i da ne sme više od 2% da imaš kart. Ali ako ministar kaže, mrtav hladan, da će komisija nekakva posebna na početku godine proceniti koji učenik za koju ocenu treba da zna na kraju godine, i ako nema tu ocenu, kriv je nastavnik. Znači, vidite, svet je pun genijalnih ljudi koji su domaćice, mašin bravari ili tako nešto. I vrlo prosečnih, ali vrednih ljudi
koji su lekari, doktori, nauka i tako dalje. Tako da je to jedna potpuna besmislica. Najgore je što i sadašnji ministar, nažalost, i prethodni su pravili slične stvari. Svi smatraju da je svet i prosveta počela od njih i prave nekakve epohalne reforme. Vrlo često u toku školske godine. Evo, na primjer, sada školska godina je u toku, svugde ministar objavljuje i tako dalje, menja se pravilnik o polaganju završnog ispita za osnovce. Povećat će se broj bodova za ovaj ispit, a smanjit će se broj bodova za uspeh. Navodno, dobijaju se ocene lako i tako dalje, neopravdano uspeh. Pa čujte, šta mislite sad, igraju Zvezda, Partizan, meč, znači ovaj njihov derbi, i negde oko 38. minuta sastane se tamo ovaj predsjedništvo Fudbalskog saveza i donese nova pravila, da ne može levom nogom, nego mora samo desnom ili nekako. Znači, ne možete u toku utakmice da menjate uslove. I u toku školske godine. Ako je školska godina počela ovako, logično je da se završi tako. To je besmisleno. Tako da, sad je raspisani novi konkurs za udžbenike. Nije sad, ima već mesec dana za peti razred i prvi razred. Znači, menjaju se potpuno udžbenici. Tako je raspisano. E sad, šta će da bude, da li će stići ti udžbenici do jeseni, neće i tako dalje. To je u redu. Znači, ima vremena da početka nove školske godine, ali potpuno menjanje programa, i to je zaista radikalan potez. I čini mi se ishitren i taj savet, Republički savet prosvetni, ne funkcioniše. To je naše vrhovno, da kažem, telo koje pravi jednu dugoročnu politiku prosvetnu. On ne radi, ministar donosi odluke. Ipak je to za jednog čoveka prevelika odluka za samo jednog čoveka. Koliko god možda bio pametan ili bio ministar, mislim da ipak u tako nešto mora bude uključen veći broj ljudi. I kao i do sada, baš prosvetni radnici ništa. Ranijih godina, pošto ja malo duže radim, pa sam doživeo u tom svom radnom veku, 2-3 puta su nas anketirali. Pa šta mislimo, da damo predloge i tako dalje. Jeste da nije mnogo tih predloga usvajano, ti što su zamislili u ministarstvo, oni to sprovedu, ali sad, za sada nema ni toga. Ministar i jedna mala grupa oko njega kreira tu politiku. Kako će da bude na kraju, ne znam, ali mislim ipak da je logično da više ljudi, više mozgova može neku bolju ideju da napravi i da realizuje nego jedan čovek ili jedna mala grupica ljudi. Pomenuli smo maločas i da ima tu nekih problema i kada je topli obrok u pitanju, regres. Kakva je sada atmosfera? Šta bi tu trebalo da se realizuje? Pa znate šta, tu sad postoje dva tumačenja. Jedno tumačenje je ono što piše u zakonu. Znači, u zakonu, to se zakon o platama u državnim organima i javnom sektoru. Tako se zove zakon. U članu 4 stoji da, kaže, koeficijent sadrži deo za regres i topli obrok. To je negde 2000. 2001. godine, posle jednog štrajka, donesen, napravljen sporazum, dogovor da topli obrok i regres uđu u koeficijent. Znači, posle se množi sa radnim satima i tako dalje. Ideja je bila da, kako se menja koeficijent, kad se postigne dogovor, znači u vidu povećanja plate, automatski da raste i to. Sada se jedan sindikat gura neku ideju, i to ne svugde po Srbiji, što je najgore, uglavnom ovamo kod nas, Niš, Pirot, tu Leskovac, gura ideju da se tuži za neisplaćeni topli obrok i regres, jer nema u radnom listiću, onom platnom listiću. Međutim, u zakonu piše da je to već uračunato u koeficijenta. Svako gore na vrhu s desne strane ima koeficijent. I tumačenje pravne službe sindikata nezavisnosti je da to ne možemo da dobijemo. Znači, ja sam konsultuo ovde neke veštake, rekli su da smatraju da ne postoji pravni odnos za to.
Međutim, ljudi, znate kako, vole da dobiju 150, pa se već čuje cifra 300.000, sad već sam čuo ih dana i 500.000, i onda potežu tužbe. Trebalo bi dobro da razmisle, jer ako bude nekih troškova, moraće da snose sami troškove, jer verovatno neće moći to da dobiju. Najgore je što ljudi malo mešaju neke pojmove i što bi rekli babe i žabe. Pa sam čuo sad priču, evo, železničari dobijaju po 500.000. Prvo, železničari su javno preduzeće, nisu javni sektor. Znači, oni imaju skroz druge kolektivne ugovore i drugi zakon za njih važi. Oni su tužili za neisplaćene regrese, tople obroke i noćni rad ili prekovremeni rad. Pošto železnica nije imala pare kao gubitaš je, pa oni za to tuže. I to je nešto sasvim drugo. Znači, mi uopšte ne važi isti zakon od nas. I do sada su javna preduzeća bila bolja i veće od premnine i za, recimo, kao tehnološki višak u javnim preduzećima nije 200 evra kao u prosveti, nego je znatno više. I tu se razlikuje od preduzeća do preduzeća. Ide po 700, 800 pa i 1000 evra po godini, ali to ne važi za prosvetu. Mi smo javni sektor, a ne javno preduzeće. Tako da ljudi treba da budu, da razmisle dobro, onda čujem potpisuju punomoć advokatima, a u punomoći samo piše ovlašćuje se advokatska kancelarija ili advokat taj i taj da zastupa u svim procesima protiv poslodavca. Međutim, niti postoji koliko će to da košta, niti koji su to procesi, i ljudi zaista treba budu oprezni. Jer to može bude 10%, možda traži posle 50%. Znači, treba dobro da razmisli i da se posavetuju sa nekim advokatom koji to ne radi, ali koji može da im da svoje mišljenje. Na kraju, s obzirom da je dosta bilo priče i o tome da se malo menja mala matura, odnosno neka pravila prilikom polaganja male mature, ima tu nekih promjena, kakvo je raspoloženje među prosvetarima po tom pitanju, kakav je stav prosvetnih radnika? Znate šta, mi na to ne možemo da utičemo tako da nam je sve jedno. Znači, to ide tamo u onu listu koja se popunjava i to će možda đacima da znači. Međutim, vidite, prebacuje se lopta na prosvetne radnike kao maltene da mi poklanjamo ocene, da poklanjamo ocene, pa zato ima mnogo odličnih i vrlo dobrih. Ja rekoh malo pre, ja malo duže radim, pa znam da za ranijih godina je prosečna ocena po odeljenju bila znatno niža nego zadnjih godina. Ali to nije krivica prosvetnih radnika. To je opet pritisak ministarstva, jer vi sada imate situaciju da đaci, na primjer, ne dolaze u školu. Pre 10 godina to nije bilo. Ne dolaze, dođu zadnju nedelju i kaže mi se, pa dobro, dete imalo probleme i zbog toga vi treba da mu organizujete završni ispit, pa pošto je ovakva situacija onakva, on treba da pređe. Eto logika. Da li treba pređe zato što je znao ili treba da pređe zbog nekakve situacije. Evo sad imamo situaciju, dečak jedan ne dolazi u školu od početka godine, ni jedan jedini dan. Mi ga zapisujemo redovno jer je upisan na početku godine. Na kraju će nam reći, znate šta, pošto je to mnogo izostanaka, on nije bio cele godine, nemojte da ih računate. Ako u tom dokumentu koji se zove dnevnik rada, piše da je on izostao. Mora da mu se računaju izostanci. Kako? Neopravdano. To što je on otišao u Nemačku s roditeljima da rade tamo ili da ne rade, to ja ne znam šta oni rade tamo. On nije u školi. Zna se, opravdanje se donosi u roku od 8 dana po zakonu. A onda nas pritiskaju razne inspekcije i tako dalje. Nemojte. Da ne pričam o tome da deca neka koja su sasvim normalna i pametna deca, ali recimo ponavljaju, roditelji odmah idu tamo kod komisije, traže da ih vode po IOP-u, to je individualni obrazovni plan, kao da su malom, da im fali nešto. I u 99% slučaja, ta deca koju smo mi pre toga terali da uče, pa izvadimo nekakvu dvojku, sad prestaju potpuno da uče, a vi ste u obavezi da mu date dvojku.
Onda kažu, ne mora, može on i da ponavlja, može da ima jedinicu. A onda kad on ode da se žali inspekciju, kaže, ej, pa on je pojio, dajte mu dvojku. Ako dođe, pitajte ga nešto. Došli smo u situaciju da ja kao profesor biologije, učenike šestog, sedmog razreda, koji su sasvim normalni, sasvim ispravni, samo ne uče, pitam koliko ruku i nogu imaju. I za to mu dajem pozitivnu ocenu. U celom polugodištu učenik. Možda ću zbog ovog doživjeti neke kritike, ali čujte, ja kao predsjednik sindikata idem u razne gradove u Srbiji i svugde je ista situacija. Nije samo kod nas ovde. I svi se hvatamo za glavu. I pazite, kriterijum u prosveti pada. Više je krajnje neprihvatljivo od strane ministarstva da đaci ponavljaju, to vi znate, očigledno je izgubilo se. Ja kad sam išao u gimnaziju, đaci su ponavljali od prvog do četvrtog razreda, samo u četvrtom razredu niko nije ponavljao. Svake godine je poneko ponavljao, a upisivali su se samo odlični. Vrlo dobri su morali da polažu prijemni ispit i bilo je u generaciji po 3-4 od 150 ili 5 vrlo dobrih. Sve ostalo odlični u Vukovci. Sada ja vidim koji se naši đaci, pošto radimo u osnovnoj školi, upisuju u srednje škole i moram da kažem i u gimnaziju, đaci koji su dobri i to zato što eto tako sve to ide, ocenjivanje i tako. Tako da i taj prijemni i sve to mora da bude strože. Sve se svelo na to, neka se svi upisuju da svi budu pismeni. A mi imamo đake 6., 7., 8. razred koji ne znaju još sva slova. A završavaju redovnu školu, pazite. I po redovnom programu idu đaci u školu, u školi mladost, znači idu po redovnom programu, istovremeno to su deca koja imaju vrlo ozbiljne zdravstvene probleme, psihičke, intelektualne i u svakom pogledu. I deca jednostavno ne mogu, takva im je priroda. I onda vi imate program, recimo, za 7. razred, ima dete i hemiju, ima i fiziku, i dva strana jezika i tako dalje. Zbog njegovih mogućnosti, dete kaže, dovoljno je da nauči da je vatra pec i da je, šta ja znam, šta je mokro, šta je hladno, šta je toplo. Opet kažem, žalosno je, ta deca zbog svojih mogućnosti stvarno ne mogu da nauče više. Ali je glupo angažovati profesora hemije koji će ceo dan, celu školsku godinu u stvari, da tamo grupici od dvoje, troje dece objašnjava šta je vatra. I da ne smeju da pipnu, da će da se opeku. Znači, trebalo bi ipak, kao što su postojale ranije škole, sad smo malo se udaljili od teme, ali nije, to je isto tema koja je bolna za prosvetu, pazite. I sada, ta deca imaju zakonsko pravo i roditelji ih upisuju u osnovnu školu. Ali u osnovnoj školi nisu obučeni ljudi da im pruže to što njima treba. Ili jednostavno nemaju vremena zbog 25 ostalih đaka. Jer to su deca koja stvarno imaju posebne potrebe i treba im se mnogo posvetiti. Odeljenje ne sme da bude tamo veće od 4-5 učenika. Da vi možete sa svakim po 10-15 minuta, jer to su deca koja teško savladavaju gradivo i to najosnovnije pa teško savladavaju. I vi kad ga gurnete u osnovnu školu, vi ste ga bacili praktično, što se prosvete tiče. To što se čuju priče, pa ovaj učitelj se trudi, pa ova učiteljica, pa ovaj nastavnik, sve je to malo. Ne može da se trudi niko u velikom odeljenju kao što može onaj tamo koji ima svega nekoliko učenika. Ali to je budućnost i to neće skoro se promeni i tako. A ono što bih na kraju da vas pitam, to je da pošaljete poruku vašim članovima sindikata, vašim kolegama, šta je ono što je potrebno da biste istrajali u vašim namerama, da biste rešili vaše probleme, šta im savjetujete u narednom periodu. Jedinstvo, pretpostavljam, sve, pre svega. A pošto ja ne gostujem prvi put kod vas, to je uvek bila poruka. Vidim sada, osnivaju se novi neki sindikati, mali sindikati. Ja sam savjetovao i pre kolegama, bolje napustite svi jedan sindikat pa se učlanite u neki drugi, ali svi, nego da imate u školi po 3-4 sindikata. Jer jedan sindikat koji ima 9, 10, 12 članova ne može ništa da uradi. Znači, potrebno je ipak
jedinstvo, masovnost je potrebna, pazite, masovnost. I ako se borimo za ispravnu stvar, masovno, zajedno, udruženi, bit će rezultata. A ovako, rascepkanost ne vodi ničemu.